Već nedeljama unazad, dok traje karantin, voditeljka emisije Ekskluziv svoje goste uključuje online iz kuće. Kako je do sada razgovarala samo sa damama, rešila da u svoju emisiju pozove pevača Darka Lazića. Ono što međutim nije očekivala jeste njegov novi izgled. Svima poznato da u vreme izolacije frizeri ne rade, pa su muškarci primorani da sami budu svoji majstori i ošišaju se, što nije zaobišlo ni Darka. On je uzeo mašinicu u ruke i potpuno skratio svoju kosu, a reakcija voditeljke kada ga je ugledala je potpuni hit. Ona je kao i svi navikla da ga vidi sa modernom frizurom, a njegov novi imidž naterao ju je da vrisne. I ju, pa nisam te prepoznala, potpuno si se promenio, kakva je to frizura? Prvo je što je rekla Danijela kada ga je ugledala. Zatvorenička, našalio se Lazić. Svi se slažu da sa velikim gubitkom kilograma i ovakvom frizurom Darko Lazić izgleda potpuno drugačije.